και τα μαγκετάγε, γεγουρνικά φάβα, γεγουρνικά φάβα τάγε, η βοήσκα με τζάβα. Και τα μαγκετάγε, γεγουρνικά φάβα, γεγουρνικά φάβα τάγε, η βοήσκα με τζάβα. Μαρο μάγκε του τσι περσέστε κερέ καλά. Μαρο δαέ, μαρο μάγκε του τσι περσέστε κερέ καλά. Poštovani gledaoci romskog programa Radio Televizije Belami, dobrodošli u 10. emisiju romskog programa Raportisaru. Ja sam Jovanović Svetislav Sveta, inače novinar romskog programa Radio Televizije Belami. Naš urednik, gospodin Rade Vučković Niški, se uvek trudi da ugostimo i Rome i Nerome, poznate ličnosti jugoistočnoj Srbiji u našoj emisiji. Večeras će sa nama biti gospodin književnik Petronije Stojanović Zorkin. Bancarevo. Selo Bancarevo udaljeno je 15 km od Niša. Leži u podnožju na obroncima Suve planine iznad rudarskog sela Jelašnica. Ono je tipično planinsko selo. Iz ovog sela Bancareva niko više ne odlazi trbuhom za kruhom, jer su otišli svi koji su hteli i mogli da odu. Ovde su sada ostali samo stari i iznemogli starosedeoci. U ovom selu o 60-ak kuća gde ima i nekoliko povratnika koji su se vratili da bi bolje živeli, a usput još jednom su shvatili da im se pružila šansa i da očuvaju svoju imovinu ili što bi se reklo svoju dedovinu. Da se ne bi, kako reče jedan od povratnika, da nam se brate ne zatre pleme imovina, da ne ostanu puste utrine. Knjiga Petronija Stojanovića Zorkina o njegovoj svetosti patrijahu srpskom Irineju pisana je sa ljubavlju. Godinama uz njegovu svetost tadašnjeg episkopa Niškog Petronije Stojanović Zorkin, iskreno poštujući delatnost svog pastira, prikupljao je građu o njegovom radu. U knjizi koja je pred nama sabrani su brojni tekstovi štampe, svetovne i crkvene, koji slikovito govore o ispunjenim godinama upravljanja Niškom eparhijom episkopa Irineja, ali i zanimljivi razgovori koje je autor vodio sa onima koji su ga poznavali, svedočenja ljudi sa kojima episkop Niški Irine dolazi u dodir. Iako u pravoslavlju nije uobičajeno da se slične biografske knjige objavljaju za života onoga o kome su napisane, ova knjiga je dobrodošla svima koji žele bolje da upoznaju svog patrijarha, inače tihog i nenametljivog čoveka, koji se iz skromnosti trudio da se kad god to može kloni pogleda javnosti. Autor se trudi da ne nameće svoj ugao gledanja i tako najbolje ostvaruje svoj cilj, da pruži dragocenu bazu podataka budućim biografima jedne značajne crkvene ličnosti. On je i sam svestan da nije sa svih aspekta obuhvatio delatnost patrijarha Irineja i namerava da nastavi svoj rad. Pa ipak, i kao početak te šire zamisli, knjiga uspeva da u osnovnim crtama podeli jedan svetli lik duhovnog delatelja i pastira izniklog iz najzdravije korena srpskog naroda, koga krasi najlepše narodne vrline, mudrost i trezvenost uma. Srdačno preporučujem ovu knjigu i čitaocima i izučavaocima istorije Srpske pravoslavne crkve. Nebojša Đorđević Šone, naša molitva. Bljesak sa posrnulog krsta prožima nebo. Ognjena deva prkosi demonima, gole ruke se privijaju uz telo. Jarboli anđelski razapinju krila, eho priguši veliki prasak, u utrobi svemira zablejaše ovce. Na pragu doma novi život se rađa,
a u tami nestaje pohlepa. Mir Boži, spokoj u duši. Amin, iz usta večnosti. Gospodine Stojanoviću, hvala vam pre svega što ste odvojili vaše slobodno vreme da se večeras družite sa našim gledaocima romskog programa Radio Televizije Belami ovih 30 minuta. Naši gledaoci će imati šta da vide i saznaju o vašem stvaralaštvu. Ja sam rođen u selu Bancarevu, u blizinu Niša. U grad sam došao 39. godine. Učio sam gimnaziju, a kasnije otišao i učio učiteljsku školu. Po završetku učiteljske škole nastavio sam rad učitelja u Bosni. Posle toga vratio sam se u Niš i tu sam nastavio da radim. Uglavnom predavao sam francuski jezik u Velikom Krčimiru, Gornjem Barbešu, a kasnije radio u dve godine u Jelašnici, a odatle sam otišao u Štitkovo, opština Nova Varoš, gde sam dve godine bio direktor te škole. Posle tog posla prešao sam da radim kao trgovački putnik i to veoma uspešno 20 godina u tekstilnom kombinatu u Svrljigu. Penzionisan sam posle 20 godina veoma uspešnog rada. U to vreme radile su gotovo sve tekstilne fabrike u ovoj zemlji. U tekstilnom kombinatu smo imali u Svrljigu 1200 radnika. Ja sam ih zastupao u Bosni, a kasnije i u Beogradu. To je firma bila koja je u ono vreme spadala u 10 najboljih firmi. Ovaj rad koji sam utrošio kao komercijalista bio je za mene veoma plodan i za moju firmu Tekstilni kombinat Svrljig. Imali su radinici veoma dobar posao, radili su 80% i za Nemačku pod kontrolom nemačkog stručnjaka. Posle toga u tekstilnom kombinatu po provedenih 20 godina stekao sam i penziju i to nešto naročito veliku, ali jako dobru, tako da može da se opstane, da se ne čeka kad će doći prvi, da sastavim kraj sa krajem. Gospodine Stojanoviću, od kada se rodila ljubav za pisanje? Počeo sam malo kasnije da pišem, ali ljubav prema knjizi uvek je bila prisutna u meni. Prvo sam pisao pesme, kasnije objavio dve zbirke pesama, a onda, pošto sam podosta čitao, opredelio sam se za pisanje romana. Napisao sam 12 romana, a kasnije, pošto nisam baš voleo aforizme koje sam pisao, prešao sam da pišem tako
neke, da prvo da proučavam te mudre izreke, da se ne bih poklopio sa nekim od prethodnika koji su pisali te mudrosti. Nisam mogao da ih nazovem mudre izreke, jer za mudru izreku je potrebno proučiti, pa ne može nikad sve, ali podosta tih mudrih izreka, kako se ne bismo poklopili sa nekim od ranijih književnika, filozofa koji su to radili. Ono što je najvažnije u tom pisanju jeste da se prouči kako se pišu te izreke i da se nikad ne dozvoli da budu ni slične, a kamoli da budu podudarne ili iste kao što su to ranije. Stil mojih izreka, koje sam ja nazvao posle plemenitim, korisnim i poučnim, jeste da nadahnu, da oplemene, a ne da pritisnu, da stvore mogućnost da čovjek poželi da i on piše, pa bilo kako, ali da piše i on, da razmišlja i da sa razmišljanjem može da dođe do neke izreke koja može da bude i plemenita, i korisna, i poučna. Na tome sam utrošio 33 godine i napisao 33.000 plemenitih, poučnih i korisnih izreka koje se nalaze u ovoj kutiji, a iz njih izdvojio 5.100 za one koji nemaju vreme da pročitaju 33.000 izreka. Pisanje tih izreka zahteva apsolutni mir, tako da sam ujutru uvek od 6 do 9 pisao, a moju suprugu zamolio da ne ustaje za to vreme. Jako je počela u posljednje vreme, ali skoro godinu, dve, tri, da se žali da je bole svaka koščica, ne može da spava i da sedi. Ja sam je onda zamolio da kasnije legne, ali da ne ustaje dok pišem te izreke. Jer izreka, kao što su moje koje ja pišem, zahteva apsolutni mir. Ni jedan ton da dođe sa strane da poremeti ono što sam smislio. Dešavalo se da ponekad izmislim i desetak, ali ponekad i nijednu. Zavisi valjda od toga i kako se spavalo i šta se prethodno mislilo i radilo. Ali je veoma važno da dok se stvaraju te misli u mojej glavi, da nemam ništa drugo, da ni da mislim, ni da radim, da se koncentrišem na te izreke i mislim da sam ih veoma uspešno napisao i objavio svih 33.000. Mislio sam da treba da stavim tačku i da kažem dosta je, ali moram da priznam da mi se ne da ni to. Ustanem ujutru i razmišljam. Daj da uzmem nešto drugo da radim, ali ne uspevam. Opet se nešto u mojoj glavi roji, opet se nešto stvara. I tako da sam nastavio, pa opet još 1.000 i ne znam da li ću da uopšte da uspem da stavim tačku i da kažem pa dosta je 34.000. To je
prilično veliki broj. Postavljaju mi pitanje ljudi, pa je li to Guinnessov rekord? Kažem, ja nigde nisam tražio, niti znam kako da dođem do Guinnessa, ali sam saznao da je to ipak svetski rekord objavljenih 33.000 u 11 knjiga po 3.000 koje se tu nalaze u ovoj kutiji i izdvojenih 5.000 isto. Zbog svoje stilske jedinstvenosti i preciznosti u izražavanju najsubtilnijih mudrih misli i ideja, Zorkin je za poznavaoce pisane reči, a i druge poštovaoce svojevrsno otkrovljenje. Zorkin svojim mudrim izrekama podhranjuje nadu da će posle njega ostati talentovani mladi pisci i književnici koji će se baviti dalje pisanjem. Ako odamo poverenu tajnu, dokazat ćemo da nas je poverilac više cenio nego mi sebe. Ako ste mogli da pomognete čoveku da ne nastrada, a niste to učinili, sa njim je stradala i vaša duša. Čini dobra dela dok si živ, da bi ona o tebi govorila kad umreš. Radost produžava život i zato, ako je nemate vi, radujte se tuđoj radosti. Nema većeg neimara od onoga koji gradi mostove između Boga i ljudi. Prijateljstvo je onoliko vredelo koliko je bila vredna sitnica zbog koje je prekinuto. Neka svi ljudi sveta budu srećni, a meni, Bože, pomozi samo toliko da im ne zavidim. Poštovanjem tuđe religije ukazujemo počast svojoj. Gospodine Zorkine, vidimo da pišete o Bogu, veri i ljubavi. Šta znači za vas bivši niški episkop, a sadašnja njegova svetost, patrijarh Irinej? 35 godina od kad je on upoznao ko sam i kakav sam, pozvao me prvi put na ručak za vreme Božića, a kasnije i Uskrsa. Od tog vremena 35 puta sam ručao za istim stolom sa ostalima u prostoriji crkvenoj pored crkve, saborne crkve u Nišu. Za 35 godina imao sam sa njim toliko bliske odnose, ljudske, sa glasom koji nikad se nije podigao gore. Nikad nismo imali bilo kakvu reč među nama koja nije dostojna njegove svetosti sadašnje. Ja sam u njemu još od prvog dana video svetu ličnost, iako nisam znao da će on jednog dana doći da bude naš, ne možemo reći svetac, ali je on za mene, posle Gospoda Boga Isusa Hrista, sveta ličnost koju bih ja stavio iza njih po poštovanju. Sa njim sam za 35 godina 85 puta ručao za istim stolom. Odlazili smo i mojim kolima
da osvešta temelj crkve, da osvešta crkvu, da osvešta zvonaru. Uvek sam bio presrećan kad sam mogao da s njim razgovaram. Za 35 godina vodili smo najmanje 100 tih razgovora u njegovoj rezidenciji. Kad god sam sa njim razgovarao i izašao iz prostorije, uvek sam osjećao da sam na neki način smiren, preporođen, da sam sa njim vodio takve razgovore koji imaju značaj, a ne samo da smo menjali reči. On je bio 9 u mojoj kući ovde i na vikendici sa njim sam uvek bio na vi kao i on prema meni, tako i ja prema njemu. Nikad nismo vodili razgovore koji nisu mogli da pomognu na neki način i mojoj duši, a i da osetim neko pražnjenje od onih pritisaka koje sam doživljavao kao i svaki drugi čovjek u ovoj zemlji. Kad je postao njegova svetost patrijarh, prvu slavu svetoga Nikole došao je kod mene. Imam 38 snimaka koje sam snimio sa njim. I tu se rodila ideja kad sam pitao da li mogu da pišem njegovu biografiju. Malo je stao, razmislio, pa gospodine Zorkin, možete zato što smo 35 godina bili zajedno i zato što ćete, siguran sam, pisati istinu. Rekao sam. Ja neću da pišem onako kako je ministarka Mire Marković pisala, da je ona sunce, mesec, život, da je ona vazduh koji dišemo. Ja se nadam da vi nećete da takve stvari usvojite. Ja ću nastojati samo na tome da pišem istinu o vama. Kakva je, takva će biti ovde. U ovoj knjizi možete da nađete sebe samo po onome šta ste radili i šta ste stvarali i kakav ste bili i kao čovek i kao svešten i kao vladika i kao sada patrijarh. Dozvolit ćete mi samo to da nikad i ni u kom tekstu se nađe bilo koja reč koja bi mogla da izađe iz vašeg života pa da vas predstavi na neki način, veći ili manji, samo onako kakvi ste. Složio se s tim i ja sam prihvatio i usmeni, a evo imam i pismeni njegovu saglasnost i blagoslov njegov. Pored Irineja, družili ste se sa njegovim visočanstvom princom Tomislavom Karađorđevićem. Molim vas, recite nam nešto o tome. Princ Tomislav Karađorđević bio je moj gost 7 I ono što je mene tako ponekad ne izazvalo, nego skoro primoralo da gajim poštovanje prema tom čoveku. Kad god je ušao u moju kuću, sedeo je na tabureu. I kad mu ja kažem,
pa vas, vaše visočanstvo, što ne dođete da sednete ovde, nego na tome? A on onako uvek šaljivo, ajde bre, pa ti li ćeš da naređuješ kralju gde će da sedne? Ja kažem, ma ne to, ali valjda je ovo komotnije. Meni je komotno gde god sednem. Znaš. Uvek je bio ovako duhovit. Pa smo kasnije, u to vreme kad je bio ovaj moj gost, organizovali da odemo sa našim vladikom u to vreme, vladikom Irinejem, u moje selo Bancarevo, da vide kako se žive u tom planinskom malom mestu. Onda, za vreme dok smo tamo bili, mnogo se nastojalo na tome da se porazgovaraju i vladika Irinej i princ Tomislav Karađorđević sa seljacima. Za vreme ručka koji je bio priređen gore nama svima, vodio se taj razgovor. Najviše je bio tako zainteresovan za taj razgovor princ Tomislav. Kako se živi ovde, a onda razgovor je preuzeo na sebe naš vladika u to vreme. Njegova svetost nije bio onda, ali je bio preosvećeni vladika Irinej, i postavivši pitanje kako je došlo dotle da se ovo selo zove Bancarevo. Koča, to je Nikodije Ranđelović, koji je isto iz Bancareva, objašnjavao je onoliko koliko je on znao od starih ljudi koji su mu govorili u to vreme kako je došao dotle da bude Bancarevo i tako, on je objasnio da je neka banovina bila, ne znam kakva, ja to ne znam, pa ne mogu o tome da govorim mnogo, ali znam samo to da je u vreme cara Konstantina, koji se rodio ovde, otišao u lov i imamo mesto zvano Carevo padalište, na kom je on pao sa konja i tako u lovu kad su bili, i tako sam došao do zaključka da je to naše Carevo padalište. Molim vas, recite nam, koja vam je najdraža knjiga, a čuo sam da ste snimili i dokumentarni film Na Božjem putu. Recite nam nešto o tome. Moja najdraža knjiga je ova njegova svetost, patrijarh Irinej. To je biografija o njemu, mene u ovoj knjizi nema. O meni ništa nisam pisao, nego samo o njemu i o onima koji su govorili o njemu. 20 ljudi koji su iznosili svoje mišljenja o našem patrijarhu. Dokumentarni film Na Božjem putu snimio sam, trajanje polučasovno. Kad je bilo vreme da se vidi taj film, ja sam nastojao na tome da zamolim našeg vladiku da dođe, da pogleda prvo on, da se nešto ne potkrade, nešto što nije dobro da se prikaže u ovom filmu. Sedeo je tu posle filma, koji je trajao 30 minuti, izgovorio je sledeću izreku. Ovom filmu ne treba ništa ni dodati, ni oduzeti. I kad smo imali promociju u Svetosavskom domu kod Saborne crkve, pred 300 ljudi je izgovorio tu istu rečenicu kad se završio ovaj film tamo, kad su ga ljudi videli i saznali šta je to urađeno. Yeah.
Po knjizi Na Božjem putu autora Petronija Stojanovića Zorkina, književnika iz Niša, koji je napisao i objavio 50 knjiga, romane, pesme, priče i 30.000 misaonih izreka, snimljen je ovaj dokumentarni film Na Božjem putu. Cilj ovog dokumentarnog filma stoji u rečenicama. Nema većeg Neymara od onoga koji gradi mostove između Boga i ljudi. Poštovanjem tuđe religije ukazujemo počast svojoj. Ako ne znate da izaberete svoj put, idite Božjim i nikada nećete da zalutate. Iz 30.000 izreka Zorkin je izdvojio 500 o Bogu, veri i ljudskim vrednostima i uneo ih u knjigu Na Božjem putu. Ovaj film snimljen je po blagoslovu preosvećenog vladike niškog gospodina Irineja. Dokumentarni film ovakvog žanra do danas nije snimljen, pa je teško reći dobar, bolji, najbolji ili loš. Zato neka svako o njegovoj vrednosti donese svoj sud. U crkvu unose svoju veru oni ljudi koji je nose u svojim dušama. Saznanje da je u prirodi sve skladno uređeno najbolji je dokaz postojanja Gospoda Boga. Bog je istina, ko za njim korača nikad neće da zaluta. Samo oni koji u sebi nose Boga mogu tuđe patnje da osjećaju kao svoje. Vera u Boga je jedina snaga ljudskog uma koja ne tamni. Ništa ne može da potvrdi da smo se visoko uzdigli kao bol koju osjećamo za čoveka kome se čini nepravda. Istinu je Bog posvetio, a ono što je sveto ne umire. Ko se iskreno moli Bogu, ne bira crkvu. Religija je bedem koji štiti ljude od zla. Stop.
kele, a mi da ima gdje žao i dole. Marolu daje, maro manje tu.